Pa probaj ga za sebe. Savršeno. Trpeću, nema veze. Meni je ovo prelepo. Ipak mi zatvorimo ovaj krov. Dobar dan, dobrodošli u novi klip. Ja sam Maja, a vi se nalazite na Hot Hills kanalu. Trenutno smo u Livinju. Ovo je naš treći dan boravka na Alpima. Juče smo vozili po zaleđenoj stazi, to jest po zaleđenom jezeru. Puno automobila smo promijenili, tako da možete taj video, ako niste, da pogledate. On je izašao pre ovog, a danas smo još lepšim i elegantnijim povodom, ako tako možemo da kažemo. Ovde radit ćemo recenziju mog, omiljenog auta na svetu. U pitanju je Porsche 911 Targa 4 GTS. Sad, Targa je nešto između kabrioleta i kupea koje je Porsche prvi put lansirao 1965. godine. Prva Targa nije samo imala skidajući krov iznad sedišta, već i mekano plastično staklo na zadnjem delu, tako da su ostali samo vetrobran i roll bar iza sedišta. Ovaj prepoznatljivi i zakriljeni zadnji prozor nije se pojavio sve do 1973. godine i bio je obeležje modela 911 Targa, sve do početka 1990-ih, kada je Targa 993 dobila klizajući panoramski krov i zadnji prozor koji je bio ravan. Takođe je nestao roll bar, ali su se zakriljeni zadnji prozori i roll bar vratili 2014. godine sa generacijom 991. Targa krov se automatski otvarao poslednjih 20 godina, pa Porsche nije mogao da priušti ručno otvarajući krov. Ako imate previše novca da potrošite na komad platna, tu je 718 Spider. Krov Targe i zadnji prozor izvode prelepu igru gde se oba elementa podižu, a zatim krov klizi ispod zadnjeg stakla, ostavljajući samo prepoznatljive elemente Targe, roll bar i zakriljeni zadnji prozor. Zašto je Targa uopšte stvorena? Osim što danas izgleda sjajno i što Porsche može da vam naplati $15.000 više nego za kupe, kao i za kabriolet, naziv Targa odnosi se na trku Targa Florio, na kojoj je Porsche trijumfovao 1960-ih. I pošto sve u Porscheu mora da ima neku vezu sa trkama, Targa je sada deo te tradicije. Nalazimo se kod zadnjeg dela automobila i hajde da obradimo ovaj lep naziv koji je jako dug za Porschea. Porsche 911 Targa 4 GTS. Broj 4 označava pogon na sva 4 točka, to je 4x4. Zanimljivo je da su 4x4 Porsche i ranije bili dosta širi, masivniji i glomazniji, dok se u današnjici to tako ne događa, oni su svi iste veličine, dok su Porsche s pogonom na zadnjim točkovima bili dosta manji. Danas nema te razlike. Idemo dalje. GTS znači Gran Turismo Sport. S obzirom da smo na Carreri koju smo obrađivali pre nekih car klipova mogli da podignemo ovaj deo i vidimo makar one dva ventilatora iznad motora, na Targi to nije moguće zbog ovog krovnog nastavka, to je mehanizma koji se nalazi u ovom delu i onda su, da bi sve to unapredili i radi lakšeg funkcionisanja, ovo blokirali, to jest ovo ne može da se podigne osim kada je na nekom većem servisu. Ali, iako ne možemo da podignemo ovaj deo ispod, krije se motor 3.0 Flat 6 od 480 konjskih snaga i 570 Nm. Hajmo sada da pređemo na ovaj deo koji me najviše fascinira i za koji smatram da je najlepši na Targi. A to je ovo zakrivljeno konkavno staklo koje se nalazi ovde. Takođe ovaj metalni crni trim koji je u crnoj boji zato što je svojstveno da svaka Targa GTS mora da ima ovu crnu boju, ovog trima, i to je ono što ja mislim da jedino ne može da se promeni u njenim specifikacijama kada se te sreće pa poručujete jedan ovako lep auto. Idemo dalje. Ovo je platneni krov, takođe svojstven Targi, i jedna velika razlika jeste što ovaj krov, to jest mehanizam, može da se pokrene na ključu, dok to nije slučaj sa svim ostalim kabrioletima koje pravi Porsche. Hajde sada da demonstriramo kako se ovaj krov spušta za čitavih 19 sekundi pomoću ključa. I voila, spremni smo za neku azurnu obalu, možda i Crnu Goru. Uopšte nismo izbirljivi kada je ovakav auto u pitanju. Prelepo. Ponovo smo kod zadnjeg dela. Hajde da vidimo šta dolazi od opreme kada kupite GTS.
idemo redom. Krenut ćemo od najspecifičnijeg dela koji se dosta razlikuje od svih klasičnih Porschea. To su ova crna štop svetla. Takođe, ovaj deo ovde je u crnoj boji. Na primjer, na Carreri koje smo obrađivali pre par emisija bilo je u crvenoj. Takođe, kod nje su štop svetla bilo u crvenoj, tako da je to velika razlika i vrlo je prepoznatljivo. Idemo dalje. Ovaj auto posjeduje dosta stvari sa turbo, počeši od felni, kočica, ogibljenja. Jedna lepa stvar jeste da ovaj veliki šraf ovde drži čitavu felnu. Nije kao kod standardnih automobila sa šrafovima, već se nalazi samo jedan koji smo svi viđali samo na trkačkim automobilima. Osim ovoga što smo rekli da spada u opremu GTS-a standardnu, takođe tu su LED Matrix najnovija svetla u crnoj boji. I jedna zanimljivost jesu ove plastike ovde koje su u ovom slučaju GTS-a ofarbane u ovu lak crnu boju, dok su, na primjer, na mojoj Carreri obična plastika koja ne sija ovako. Ključ u boji auta je takođe jedna od nizu stvari koje su se dodatno naplatile. Imamo ovde ove moje omiljene touch, da kažemo, kvake koje se otvaraju na dodir. Kada je ključ blizu vas ili kod vas u džepu, u torbi, nebitno, ulazimo u interijer auta. I hajde da vidimo kako izgleda Targa GTS unutra. Prvo što sam primetila u ovaj auto kako sam ušla iz sela jesu ova preudobna GTS sedišta. I imate ovde ovaj amblem čisto da vas podsjeti da ste na sedištima u GTS auto sa GTS opremom. Takođe, ovde se nalazi motorići koji mogu da kontrolišu i vama naprave 18 pozicija sedenja. Ovde se nalazi memorija u 3 broja za takođe pozicije sedenja. Kad se već nalazimo kod memorija, ajde da se osvrnemo na vrata. Imamo alkantaru i kožu koja je prošivena, to jest proštepana ovim crvenim koncem. Ponovo da vas podsjetim da ste u ovom prelepom GTS automobilu. Sada naravno se sva priča navodi na ovaj prelepi volan koji je prisvučen alkantarom. Imamo grejanje volana, također dodatna oprema i ovaj točkić koji svi volimo, točkić za zabavu. A što je ovo točkić za zabavu? Zato što ovde možemo da iskontrolišemo 5 modova vožnje. Imamo wet, to je kad su mokri uslovi, imamo normal, to je u normalnim uslovima, to je gradskim, imamo sport, odmah menja zvuk, naravno, Sport Plus da je još agresivniji i individual gde mi sami možemo da iskonfigurišemo neki naš mod vožnje. Sada dolazimo do infotainmenta, neki se bune zašto ovo nije više analogno, već je digitalno, takođe mislim na ovu tablu. Ja mislim da i Porsche ide u korak s vremenom i da mora sve ovo da menja, ali naravno zadržava neke svoje linije. Ovaj okvir unutar ovog analognog sata se takođe doplaćuje dodatno kao i okvir, to jest unutar ovog malog satića koji je povezan sa Sport Chrono sistemom. Pored ovog estetskog dela koji Sport Chrono sistem pruža, tu je satić koji se nalazi pomoću kojeg možete recimo da štopujete vreme i ovaj točkić koji takođe posjeduje Sport Plus sistem koji oslobađa dosta agresivniji launch i startovanje motora ili vožnju. Umalo da zaboravim, ovde se nalazi dugme na ovom Sport Chrono točkiću koji kada pritisnete dobijate 20 sekundi koje ovaj auto iskoristi u njegovoj maksimalnoj performansi za neko brzo preticanje ili kada vam je potrebno neko ekstremno ubrzanje. Naravno, Porsche je mislio na sve, tako da se ovde isto nalazi alkantara za ovaj pretenac ovde, to je pregradu. Takođe, zanimljiv deo jeste kad imate suvozača, on može ovde da odloži piće i koža po celoj ovoj kontrolnoj tabli koja je proštepana sa crvenim koncem. Infotainment, glavna razlika jeste da su unapredili izgled samog ekrana, to je samog displeja. Ikonice su dosta čitkije i upadljivije, tako da kada vozite perifernim vidom ćete mnogo brže i lakše da iskontrolišete ono što želite da postignete dodirom na ovaj ekran. Takođe, zadržali su izgled većine ikonica, ali su dodali neke boje i mislim da je ekran dosta osjetljiviji nego ekran u, recimo, mojoj Carreri 911. A da biste seli pozadi morate malčice da se pomučite, a to je da pomerite ovo sedište ovde na ovom dugmetitu kako bi on otišao skroz napred i onda pokušate da se spakujete. Pošto ja nisam visoka, mislim da ću moći da se spakujem, ali, na primjer, samo da odem do grada. Nikako put. Jedna zanimljivost jeste da je zadnje sedište, to jest klupa na zadnjem sedištu, dosta
Imamo malo mučenje. Svi se smeju, ali uspeću. Pomoć! Uz pomoć kamermana smo uspeli da spustimo sedište, to je da ga nagnemo ovako. Da bih vam ja rekla da je ova zadnja klupa još manja nego u Carreri klasične 911. Tako da, kako je lepo voziti se na ovim prednjim sedištima, tako je jako loše i ružno voziti se na ovim zadnjim. Pa skoro nemoguće. Mislim da ni moj sin ovde ne može da stane, a da mu koliko toliko bude udobno. Pojas je crven, također dodatna oprema za pojas u boji. Paljenje. Uključit ćemo odmah Sport Plus. Da čujemo. Ali to je soft limiter, a ja ću vam vožnji pokazati kakav je njegov pravi zvuk. U targi smo, ono što mogu da kažem da vožnja je sasvim uobičajena za Carreru, to je za Porschea, tako da nema neke velike razlike kada ste u ovom normal modu. Druga stvar jeste da sasvim drugačije ima odgovor na gas, zato što je motor dosta jači od moje Carrere, ali vešanje mi se čini kao da je udobnije. Ne znam do čega je, ali tu je velika razlika primetna koju ja odmah mogu da uočim kako sam počela da vozim ovaj auto. Idemo kroz naselje Livigno, to je kroz grad, da ispričam još par zanimljivih stvari. Od 0 do 100 ubrzava za 3,5 sekundi, a od 0 do 200 za 12,5 sekundi, što je jako impresivno s obzirom da je ovaj auto težak 1800 kg. Fabrika kaže da je njegova prosječna potrošnja 11 litara na 100 km, što je, verujem, totalni apsurd, i uverila sam se sama vozeći klasičnu Carreru 911. Ovde trenutno na kontrolnoj tabli piše da je njegova prosječna potrošnja sada 15,1 litar po kilometru, a trenutna potrošnja je 37,8 litra po kilometru, što verujem da je prihvatljivije s obzirom na to koji auto vozim. Što se tiče menjača, ovde je konkretno PDK menjač u pitanju, 8-stepeni. Mnogi osporavaju ovaj njegov novi izgled, zato što je ovako mali, ali smatram da je dosta elegantniji i dosta zgodniji za upravljanje, s obzirom da ne morate da uhvatite čitav menjač kao u prethodnim modelima, već na dodir ruke on menja brzinu. Takođe, ovde imamo opciju za prebacivanje na manuelno menjanje brzine na šaltanje, tako da ćemo da probamo da vidimo šta on to radi u Sport Plus. Što je ovdje imamo pravac. Jedva sam čekala ovaj deo snimanja. Da, totalno menja zvuk, menja eksplozivan. Šta je bilo? Dron je pao. Gde je pao? Gde je pao? Dron nam je pao, tako da vraćamo se sada, zovemo gorsku službu da spašava dron. Taj nesrećni dron uvek ima neke ekscese na snimanju, ali evo, nama je malo smešno, a i nije nam sve jedno, imamo odlične snimke u njemu. Za priču o eksterijeru spomenuli smo felne da su od turba, ali nismo spomenuli njihove dimenzije. Tako da prednje su 20-ice, a zadnje 20 jedinice. Još jedna stvar jeste da su zadnje gume široke 305 mm, što je dosta veliko. Kad smo već spomenuli felne da su od turba, kočnice su također od turba i treba velika snaga zaustaviti ovakav auto od 1800 kg i 500 konjskih snaga. Iako se dosta digitalizovao i dosta toga unapredio i modernizovao, Porsche je zadržao dugmat koje se nalaze ovde ispod infotainmenta. Imamo ih ukupno 5, ako računamo i sva 4. Na prvom se nalazi podizanje nivoa auta, izduvni sistem, to je klapna, da je uključimo, to je aktiviramo, otvorimo, proklizavanje, isključivanje trakcija ako želite malo da se igrate i ogibljenje koje je na poslednjem mestu u ovoj targi. Maja, opet. Pa šta sam se mlatila? Pa probaj ga za sebe. Ajde malo damo gas. Odlično. Još bih ja to, ali ne znam. U slepoj smo ulici, tako da saobraćaja nema. Savršeno. Otvorila sam klapnu, sad je u full svojoj performansi da se dokaže i pokaže. A mi ćemo sad da stanemo ovde, što ja ne mogu da odolim
da ovaj auto usnimim, a da ne snimimo spuštanje legendarnog krova Targe. Spuštanje. Moram da usnimim telefonom. Sada ste u najsavršenijem doživljaju ovog auta kada spustite ovaj krov. Ali s obzirom da je napolju 1 stepen, mislim da nam vožnja neće prijati. Samo da pružimo jedno par metara spuštenim krovom. Vidimo kako to izgleda. Nemamo kapu ovdje, ali izdržat ćemo. Nije mi puno hladno. Trpeću, nema veze. Meni je ovo prelepo. Targa je moj omiljeni model Porschea. Savršen. Ajde da uključimo sva 4 i da stanemo negdje da ipak mi zatvorimo ovaj krov. Ipak sam super domislila. Gore uši od hladnoće. Pošto smo se vratili u prvobitno stanje, to je za ovaj čitav 1 stepen u plusu, hajde da vidimo još malo njegove performanse vožnje ovdje gdje je dozvoljeno ići do 80 na sat. Idemo. Druga. Samo slušajte ovu simfoniju zvuka i koliko pucketa sve. Neverovatno. Da vidimo kako je kada u toku vožnje ubacite u N i čujete ovaj zvuk. Savršeno. Hajde da vidimo kako koče ove kočice od turba. Prošao test. Inače, doplata za keramiku, to je keramičke kočice je 10.000 evra, ali ni ove ništa nisu lošije, tako da sasvim odlično kočenje u mestu, bukvalno. A pošto smo isprobali sve performanse ove Targe, poslednja, ali ne najmanje bitna stvar jeste spoiler. On naravno mora da se podigne i da bude prisutan tu sa nama u ovoj test vožnji. A što se tiče mog utiska o ovom autu, udobnost je broj 10, ocena 10. Nikakve zamerka nemam, osim što naravno ne mogu da očekujem da prelazi preko nekih ravnina i rupa kao S klasa, ali ovaj auto sa svim tim što ima i sadrži je savršen. Udobnost je ocena 10. Ležanje u krivinama presavršeno s obzirom da je pogon na sva 4 točka, tako da nemamo proklizavanje, a i ako ga ima, to proklizavanje je svedeno na minimum minimuma. Sljedeće, ubrzanje, o njemu da ne govorim. Vidjeli ste recenziju ove prelepe Targe. Po meni je Targa najljepši auto koji je Porsche ikada napravio i izbacio. Lajkujte, subscribeujte se, komentarišite. Vidimo se u novom videu sa još jačim automobilima i još boljim recenzijama. Pozdrav, ćao!